Jo, ty mi zbyt toho plis být Fortuna, to staro. Srdčeka máš polasáta. Ale srdčeka máš, ty budeme se na první brekety, a cigani! Takhle. Malu raku, kde ty je tak? Jebem ti majku! Ne! GG, got the game. GG, pin. Orn. Orn. Pa nije, nije baš to. Šta ćeš igraš proti Orn? Nisi to očekio, ne? Ja nisam igrao u džungli. Ili će ovaj... Ja moram da se smirim. Alo, on pikuva, meni se ništa ne dešava. Da, gdje se ide? Ti pikuješ! O ne. Kameru, kameru čempijera, pokušavaj nešto. Kliknu sam, kliknu sam. Klikne kurac. Nije, da, jedan, nije. Zgubili su game, gdje se ide? Pravi, meni se bukvalno ništa ne dešava. Dobio si Jackson. Opa, pikuje Jackson, pikuje Jackson. Ne, no. Dobio si Jackson, ja ti ću mi... Ne, ne znam... Ma Jax nije loš pik, ali... Ako nas invaduju, fokusujemo Olafa, taj si... Da, Olafa! Kada mladu, gdje je Ija, o, Ija! Kako si znao da će Kasadina? Pa znao sam, u glavi mi nešto rekao! Prizvijem po pirka, prizvijem po pirka. Sa odfarmajem, tako će se mladest... Tebe to daju ovo? Ne, ali mi je sa bar, sa ovim, s Inderom. Dođu vamo, cigane! Bravo, bre. Da, bravo. Bežim! Ako dobijem... Pobeći ću! Nemo mane! Da smo ih usrali, sad ću napišem KSFG. Pazi sad, kad pikujem nameran pik. Izgubimo. Ima jednog he... Šta je to bilo? Fizz, a pfff. Čekaj, jel vidiš koliko su... NE! O, evo je Morgana, Morgana. Čekaj. O, svi su, svi su. Ja sam ih sve stanuo. Pa da, ali... Flashovala se, Morgana flash. Dobre, beži, beži, bro. Dobro, jesu, beži. Hjep! Pokušao. KAKAV IGRAČ! O, o, gdje ćeš? Kasiopeja flash, Kasiopeja flash, ja idem back. Idem ja back. To im je lekcija da to više ne rade. Opet. Koji kurac više, koji... Ne, nemo. Easy, bre! Kako ste sjebali mamu? Možda baron? Fenomenalan ult, ili ja? Čakam, čas cigani, pa se nadam sa pomoću!